Ništa del reči, ljubavni par Miljana Kulić i Lazar Čorić Zola imali su žestok okreš i tom prilikom došli do fizičkog kontakta. Miljana je udarila Zolu, sada je njena majka Marija Kulić prokomentarisala ovaj odnos. Marija je na samom početku razgovora istakla da je predvidjela da će se sa Zolom dogoditi repriza od prethodne sezone, kada je Miljana zbog njega diskvalifikovana iz daljeg takmičenja, a potom je prokomentarisala svađu od sinoći. Ladno je mogla da bude diskvalifikovana, došla je ovdje da zaradi za dete. Govorili smo i svi iz porodice da se kloni njega, ona ne ume da izbroju do 10. Kao što sam znala, kao što sam predviđala, to se dogodilo. Majka kao majka, znam kako mi dete diše. Išla sam juče za njima, nisam znala da će to da se desi, da sam znala ja bih se povukla. Rekla mi je da je isprovocirao kao i prošle godine. Govorila mu je šta da sam trudna, isto bi mi to uradio. Opet je to uradila, opet nije izbrojala do 10, ne daj Bože da se pomire. Ona će zbog njega da bude diskvalifikovana. Meni on kao momak ne smeta i mene isprovocirao pre neku noć, ali umem da se skontrolišem. Meni babe govore da sam ja protiv toga, ja samo znam kako mi je dete, kada je on u stanju da je toliko izvedi iz takta, šta sve još može da se desi, rekla je Marija Ognjenu. Potom je odgovorila šta misli da li će Miljana uspeti da ne bude u vezi sa Zolom i kako će reagovati ukoliko on postane blizak sa Majom Marinković. Neće ona imati problema ako on počne da se muva sa Majom, nju to ne boli, nju ovo boli. Neću to da uopšte razmišljam jer je ovo zatvoren prostor, veruj mi. Nju je sada krivo, osjeća grižu savesti zbog svega što je uradila, zbog toga obigrava oko njega, želi da mu odnese da jede cigare. Kao što rekoh, najgori mogući scenarij bi bio da se pomire, istakla je Kulićeva.